Danas smo u Pirotu sa građanima Pirota da im predstavimo i razgovaramo o našoj najnovijoj publikaciji Mitovi Evropskoj uniji. Ovu publikaciju smo objavili sa idejom da pokušamo da razvejemo mnogobrojne mitove koji postoje o Evropskoj uniji, našoj zemlji. Naravno, ne samo u našoj zemlji, i sadašnje države članice su na putu do članstva prolazile kroz, da kažem, možda neke identične mitove, neki su tipični za ovaj region, ali to je nešto što postoji u svim zemljama. To je ono kada čujete, mi to ne bismo, ali Brisel traži od nas i takve stvari, to su neke poluistine koje smo mi pokušavali da razvijemo, naravno, argumentima o određenim temama. Tako da vas pozivam da uzmete publikacije. Ovu publikaciju prati set animacija koje možete da pratite na našoj Facebook stranici i na našem sajtu, naravno. Ilustrativne su i nadamo se da se nešto može i naučiti iz ove publikacije. Ovo je moje lično mišljenje koje sam ja stekla dugogodišnjim radom u kancelariji, a to je da mi još uvek mislimo da naši građani misle da u Evropi jedu plastičnu hranu, recimo genetski modifikovanu hranu, da nemaju vremena da se provode, da oni samo rade i spavaju kako ne žive kao mi i takve neke stvari. Zašto Srbija mora da bude članica, zašto mi ne možemo da budemo kao Norveška? O takvim mitovima pričamo, o bezbednosti hrane, vode, zaštiti životne sredine, takve mitove pokušavamo da razvojemo. Srbija je blizu Evropskoj uniji onoliko koliko se reformiše, odnosno koliko brzo otvara i zatvara poglavlja. U ovom trenutku smo negde, ajde da kažem, ne mogu da kažem da li smo na pola puta ili nismo, ali ja iskreno mislim da smo mi blizu onoliko koliko građani mogu da u svom životu, u svakodnevnom životu vide reforme koje se sprovode na ovom putu, ne zbog Brisela, već stvarno zbog nas samih, jer i slogan ovog procesa je "O nama se radi", jer ovo nije proces, naravno vodi vlada, ali ne vodi zbog vlade, već zbog građana i nadam se naše dece.